Pratite Buđenje u televiziju Pančevo. Dobro jutro želimo svim našim gledalcima. Imamo veliko zadovoljstvo da vam predstavimo naše današnje gošće, koje onako su idealne za buđenje, da vas lepo razvesele ovim veselim i šarenim bojama koje su nam donele ovoga jutra u studiju. Naime, sa nama su članice plesnog studija Lana, ali pre svega njihov trener Bogdana Kelča. Bogdana, dobro jutro, dobro nam došla. I dve članice, Nevena Okuka. Nevena, dobro jutro, dobro nam došla. I Dunja Popadić, jesam dobro? Dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro. Jel vi imate trener? Nemate. A ćemo da pričamo ovoga jutra ili ćemo Bogdani da ostavimo da nam pomogne, da nam objasni sve? Može tako, ali vi ste tu da nam pričate o tome kako uživate u plesnom studiju Lana. Dakle, ono što je bitno, prevashodno, i ono zbog čega smo te pozvali ovoga jutra, jeste da ste vi otvorili svoj ogranak sad i za svu decu iz Starčeva koje žele da se bave onim čime se bavi plesni studiju Lana. I da su evo već krenuli prve nagrade da se osvajaju, iako je prvo takmičenje tek bilo u pitanju. Dakle, eto, kako ste došli na tu ideju? Mi u Pančevu postojimo, evo sad u julu će 5 godina, ali smo hteli da se proširimo zato što ovaj sport još nije dovoljno razvijen. Ne postoji na mnogim lokacijama, a mislim da bi deca trebala da imaju priliku da se bave bilo kojim sportom, pa i ovim. I onda smo imali pozitivan odgovor od Starčeva, mesne zajednice i Doma kulture i u saradnji sa njima osnovali smo grupu u Starčevu. Bili smo onako malo skeptični kako će to da prođe, međutim na upisu je bilo dosta dece i sad klub broji između 10 i 15 članova. Upravo posle takmičenja stižu nova deca, to se vidi posle na fotografijama i onda oni kao i možemo i mi i dođu. Tako da ja sam zadovoljna tim brojem s obzirom da je to manje mesto od Pančeva i da smo tek počeli tamo da radimo. Odlično. Što znači da Dunja nama može da prenese svoje utiske. Kako je tebi i kako je tebi na treningu? Zašto si se odlučila da postaneš mažoretkinja, da učiš ples i da se baviš svim tim? Kako izgleda na treningu? Hoćeš to da nam objasniš? Pa, na treningu mi je jako lepo i jedva čekam trening. Naprimer, kad je petak, jedva čekam subotu da bi išla na trening. I šta radite sve na trening? Hoćeš to da nam malo objasniš? Pa vežbamo koreografiju, radimo gimnastiku i tako. Što znači da je to onako veoma zahtevan jedan trening, ali vam prije sve u svemu. Je li tako? E sad, hoćeš da mi objasniš to što držiš u ruci? Šta je to? To su pufne. A čemu to služi? Pa da se igra s njima. Aha, znači one su u sastavu te koreografije koju vi učite, ili tako? E sad, ili ima još nečeg osim tih pufni? Ima štap. Dobro, je li teško savladati štap? Jeste probali to do sada? Jesmo probali, ali nije baš teško. Nije baš teško. Dobro, evo štap inače drži naša drugarica Nevena. Nevena, si ti savladala štap? Jesam. Jel to je bi to bilo interesantno? To treba onako kroz prste nekako da se upleta, ajde tako da kažemo. Koliko ti već dolaziš na časove? Pa mi imamo ponedeljkom, sredom i petkom. Dobro. Treninge i na treninzima je baš lepo. Dobro. I a Nevena je tu od samog početka, skoro svih 5 godina. Pazi Nevena, ja tebe kada sam videla, ja sam te prepoznala. Znam da si tu već dugo u plesnom studiju Lana i da onako si veoma uspešna, a i medalja koju imaš oko vrata možemo da kažemo da je dokaz da zaista lepo radite. Hoćeš da nam kažeš odakle ti ta medalja? Pa ovu medalju sam osvojila na ovom takmičenju što smo imali sad skoro. Dobro. I to je, to bronzana medalja ili? Ne, prvo mesto. A, izvini, onda izvini, prvo mesto svaka čast, dobro. Jesi ponosna na sebe, koju si koreografiju izvela, kako je to sve izgledalo? Pa jesam, iskreno nisam očekivala prvo mesto, ali eto. Ali vidiš da se trudi isplati? Da. Jel baš voliš onako i se trudiš kad dođeš na treninge? Da. Dobro. E sad, i Nevena ima, ali i Dunja ima isto medalju. Dunja, hoćemo da vidimo medalju samo, tih pufni koje držiš. Evo sad će Bogdana ti pomogne. Isto prvo mesto, je li tako? Da. Bravo, što znači da si ti dala maksimalno sve od sebe da se lepo predstaviš. Da. Dobro. Ja bih napomenula da je to za devojčice iz Starčeva bilo prvo takmičenje. One treniraju od septembra, znači to je otprilike pola godine. One imaju 2 puta nedeljno za sada treninge i to nije neki broj treninga
kako da kažem, kao kad bi se profesionalci spremali, ali one su bile odlične, jako su lepo odradile. Igrale su miks koreografiju. To znači da igraju, pola devojčica igra sa štapom, a pola sa pufnama i onda uklopimo jedno i drugo, pa se u momentu u koreografiji promene. Jako je bilo to dobro odrađeno, za prvi put super, nisu ni one očekivale. Ste očekivale prvo mesto? Ne. Iskreno je to. Nadale, sve što uvijek se nadaš da ćeš uzeti to prvo mesto. Ali kako je takmičenje u pitanju? Gde je bilo to takmičenje? To takmičenje je bilo ove godine u Pančevu u hali sportova. Internacionalno plesno takmičenje. Učestvovali su razni stilovi plesa i razni klubovi iz Rumunije, Slovenije su bili. Bili su iz Beograda, Subotice, iz raznih mesta, Novog Sada. Bilo je dosta klubova. E sad, to su klubovi koji se bave i drugim vrstama plesova. Znači, nije bio samo mažoret kao mažoret takmičenje, zato što je to dosta kompleksno takmičenje. Mažoret takmičenja su dosta drugačija kad su u pitanju samo mažoret takmičenja, a ovo je ovako malo više otvorenog tipa. Dobro. Što znači da one su poprilično talentovane. Sada kad kažeš međunarodnog je karaktera, dakle, bilo takmičenje, s obzirom da smo imali decu iz drugih zemalja, znači da su se one poprilično dobro pokazale na ovom takmičenju. Lepo su se snašle. Bilo je i dosta druge talentovane dece, svašta nešto smo i videli i naučili. Imali su jednu lepu radionicu sa jednim filom iz Amerike. Tu su igrali hip-hop, probale su i mislim da im se baš svidelo. I u tome smo videli da su dosta talentovane jer kad smo posle gledali snimke, one su te korake koje on zadavao da one nauče jako brzo naučile. Odlično. Hoćete vi da nam kažete nešto o tom hip-hopu? Nevena, si probala? Da. Kako izgleda taj hip-hop? Jer to može se savlada? Može, a i bilo je baš lepo. I malo drugačije od onoga što vi inače radite, ili tako? Pa bi se, recimo, bavila u nekom momentu hip-hop? Zašto da ne? Onako probala sve. Dunja, a ti? Pa ja bi možda malo probala, ali više mi se sviđa mažoret. Pa jeste, znaš šta, meni se to dopada, to je onako šareno, pa imate te pufne, pa imate štape, imate te lepe kostime i onda to onako uvijek izgleda atraktivno, je li tako? Da. Da li to onda znači, Bogdana, da ćete u nekom momentu da napravite za Starčevce, upravo da se deci Starčeva predstave svojim sugrađanima, svojim meštanima, neki koncert, neki nastup, nešto u tom smislu. Evo sad dolazi lepo vrijeme, pa će moći to i napolje sve da se izvede. Imali smo u vidu da možda napravimo neki koncert u Starčevu posebno, ali pre toga će sigurno da se održi ova manifestacija Dani druženja na koju već godinama idemo. Zapravo i ona je bila podstrek da se mažoretkinje osnuju jer su nastupale deca iz Pančeva, pa je bila ideja da se uključi i Starčevo, tako da nas pre svega očekuju Dani druženja, ako ne i nešto ranije u Starčevu, pa će se devojčice sigurno predstaviti u svom mestu. Odlično. Ali zašto da ne? Vi imate svoje prostorije u ulici Maksima Gorkog, je li tako? Dobro, tako ja znam. Što znači, recimo, dete koje je Starčeva zainteresovano da trenira još nezavisno toga što vi držite časove u Domu kulture u Starčevu, da dođe u Pančevo, to nije daleko, pogotovo to je ta ista relacija gde idu i autobusi stalno. One, ako su zainteresovani u tom smislu, mogu da dolaze pretpostavljeno treningi u Pančevo. Pa u suštini mogu, ali dovoljno, ta grupa iz Starčeva ima neki svoj tempo. One su sve krenule u isto vrijeme i nekim tempom radimo i sasvim se dobro snalaze. Mi pravimo druženja gde želimo da se deca iz Pančeva i Starčeva zajedno druže. Tako da smo imali novogodišnju dodelu paketića kod nas u Pančevu i svi su tu došli. Lepo smo se družili i smo se združili. Konačno. Bilo lepo to druženje. Da. Jeste se sada vi lepo upoznali, pa nema veze što je jedni Starčevo, drugi iz Pančeva. Sad kad smo imali takmičenje, jako mi se svidelo kod dece što su se lepo organizovali. Ja sam zadala starijim devojčicama malo zadatke, ko će šta da radi. I one su to tako lepo sinhronizovano radile. Kao i kad igraju, jednostavno nije bilo tenzije, nije bilo nikakvih prepirki. To je tako jako lepo teklo. Čak i sa devojčicama iz Starčeva. One su prvi put na takmičenju i njima je bila potrebna pomoć. I više sam bila sa njima, dok su devojčice iz Pančeva dosta samostalno sve odradile. Odlično. E sad, ono što me zanima da se vi predstavite, Nevena, u koju školu ti ideš, koji si razred? Ja idem u osnovnu školu Sveti Sava i treći sam razred. Je li težak taj treći razred? Pa nije baš, ali... Ali onako, šta učiteljica zada mora da se nauči, ili tako? Kako nam se zove učiteljica? Svetlana Pavlo. E, ćemo pozdraviti učiteljicu? Može. Može. A Dunja nam ide u školu... Vukarađić, je li tako? Da. Dobro. Koji razred? Treći. Isto treći. Kako se nama učiteljice zove?
Snežana Filipović. I ovu učiteljicu pozdravljamo. Jel oni imaju to razumevanje za sve te vaše sportske obaveze pa vas podržavaju? Imaju. A jel traže recimo vaši drugari i drugarice prevashodno iz razreda ili iz vaše generacije da im pokažete nešto? Pošto to što vi radite to je onako poprilično atraktivno i lepo za gledanje. Jel ima recimo nema na tebe da je pitao neko, hoćeš da mi pokažeš kako ti to radiš? Ima ih dosta. Pa ti njima kažeš pa dođite vi u moj klub da vidite? Da. Jel recimo bilo situacije da je neko došao bar da probaju, bar da vidi? Pa jedna devojčica jeste i sad će verovatno još jedna da se upiše. Znači mi sad evo pričamo pa da ih pozovemo da slobodno dođu kod vas u klub i neka probaju eto da vide kako izgleda naučiti se tom plesu. Kakva je situacija kod vas u školi? Pa dobra, ali nama traže jedne sestre, ponekad da im pokažemo nešto i mi im pokažemo kad nam je štap tu. Dobro, ali tu je vama je dom kulture blizu sa školom, pa onako imate dobru komunikaciju u tom smislu koga interesuje može da dođe da vidi šta radite, ili tako? Da. Kad imamo treninge, onda u Starčevo? U Starčevo treninge trenutno imamo ponedeljkom od 6 do 7. Evo, ja bih sad ovom prilikom i pozvala, bože, danas je ponedeljak, danas imamo mamin i moj dan za ples, pošto je 8. mart za 2 dana, mi danas obeležavamo ovaj praznik žena gdje će mame, sestre, bake i sve komšinice, tetke, nije bitno, mogu i tate i bate da dođu da zajedno sa nama odrade jedan trening u susret ovom prazniku, tako mi obeležavamo ovaj praznik i zahvaljujemo se mamama i one provode vreme na kreativan način sa decom. To je danas u Starčevu, inače su treninzi ponedeljkom od 6 do 7 i subotom od 10 do pola 12 i razmišljamo da možda uvedemo još jedan termin jer imamo dosta zainteresovane dece. Odlično, možda će sada eto oni videti Djunu pa će dobiti još veću želju da probaju i one da nauče. Daj mi molim te to što držiš da vidim, ja to sve šuška da ja to probam. Jao divno, uvek imam želju da to. Tu ste negdje uhvati nešto ili kako? Pa u suštini ima ta, tu jedna kao drškica, ali može se i bilo gdje ono koreografije ne mogu baš uvek da postignu da uhvate. Morat će definitivno dođem kod vas pa da probam, da mi pokažete nešto, važi? Može, može. Inače, Bogdana, šta vas očekuje tokom ove 2023? Ove godine planiramo da idemo na takmičenju Kikindu, pošto smo ostvarile saradnju sa maželetinjima iz Kikinde i one su nove i jako lepo sarađujemo, divne su nam prijateljice. Planiramo da idemo u maju kod njih na takmičenje. U planu je da se ide u Sentu na Mažoret takmičenje u julu. Planiramo Vrnjački karneval prvi put ove godine. O, divno, tamo je baš lepo. To je negdje u julu mesecu, tako? U julu, videla sam 13. do... To je baš njima onako baš posvećena turistička manifestacija, da. Pa u principu Mažoretinje jesu odatle potekle, da kažemo, s karnevala, a onda se sve to razvijelo u sport. Planiramo možda da odemo za Crnu Goru, imamo i u vidu evropsko prvenstvo. Ako budemo skupili sredstva, otići ćemo u Maribor, to ćemo još da vidimo, da razmotrimo. Naravno. E sad, što se tiče dakle plesno studija Lana, to je za decu, devojčice, kog uzrasta? Pretpostavljam da je Mažoret isključio, pa nisam još videla dečaka da se bavi pa, ovom plesu. Pa ima u svijetu dečaka, a kod nas je to još uvek tema koja, uglavnom dečaci idu fudbal, košarka, a možda i neki latino plesovi bude dečaka, a u drugim plesovima već gimnastici slabije, zavisi. Mi planiramo... Što se tiče uzrasta dece. Što se tiče uzrasta, u Panču imamo grupu već od 4 godine. One se pripremaju, one ne rade tako ozbiljno kao starije devojčice. One se već do 6. i 7. godine pripreme da uđu u tu prvu grupu kadeta. A u Pančevu još uvijek nemamo taj uzrast. Uglavnom su dolazile devojčice 7, 8, 9, 10 godina. Tako da malce smo imali, ali su već otišli zato što su premali bili, a nismo uspeli da napravimo dvije grupe tih malih. Dobro. Dunja, ajde, hoćeš da mi, možeš nešto da mi izvedeš s ovim? Jel možeš ili ne možeš? Ne znam koliko imaš prostora, pa te zato pitam. Meni je ovo skroz zanimljivo. Ovo mora da je, da se onako pleše, da izgleda onako potpuno čarobno, je li tako? Da. Dobro, onda... Ne, ona da ustane. Ima bubicu, pa da bi se čulo u tom smislu. Možemo nešto, ako možeš da pokažeš nešto. Sad smo te malo zbunili, evo tu i Nevena da ti pomogne. Ako može Nevena da ti pomogne. Nešto, samo neki pokret da nam pokažeš, eto, ništa drugo. Pokušaj. A, eto, bravo.
Naravno, ti sad sediš, pa je to mnogo teže da se izvede nego kad bi ti to uradila da stojiš. Ali da mi dođemo lepo u Starčevo i da pozovemo svu decu iz Starčeva, devojčice koji su zainteresovane da nauče ovaj interesantan ples da dođu, dakle, u Dom kulture na jednu od vaših proba, a verujem da će biti prilike da vas vidimo i u Pančevu i Starčevu i da vidimo kako vi to sve lepo igrate i izvodite. Važi? Hvala vam puno što ste izvojili vreme i došli danas u Buđenju s televiziju Pančevo, a mi pratimo što se dešava u plesnom studiju Lana. Važi. Hvala i vama na pozivu.